poštovani gledalci, dobar dan. Sreda, 31. jul, gledate Hroniku na dlanu regionalne televizije Pirot. Poslednji dan u ovom mesecu, najkraćem, još jedna saobraćena nezgoda. Učestale su i često su migranti uvek u pitanju. Govorimo o pregovorima sindikata sa poslodavcima, o minimalnoj ceni rada, o dve akcije, Očisti svoj dom, koju sprovodi regionalna deponija Pirot. Čućete i kada kreće izgradnja još jedne solarne elektrane, ovoga puta u pitanju je javno preduzeće Vodovod i kanalizacija, seli se biblioteka, na kraju i sportske teme u ovoj emisiji. Ostanite sa nama u narednih 30 minuta. Povređeni migranti u saobraćajnoj nezgodi na autoputu Pirot-Niš. Pregovori o povećanju minimalne cene rada počinju 15. avgusta. Posle regionalne deponije solarnu elektranu dobija i javno preduzeće Vodovod. Ne putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav osiguranje. Na autoputu Pirot-Niš danas se dogodila saobraćajna nezgoda kada se vozilo marke Citroen Jumper prevrnulo prevozeći migrante. Prema nezvaničnim informacijama bilo je i povređenih, a saobraćaj kod naplatne rampe na petlji Pirot-Zapad bio preusmeren na regionalni put drugog reda Pirot-Bela Palanka. Za dve nedelje počinju pregovori o minimalnoj ceni rada za iduću godinu. U Veću Saveza samostalnih sindikata grada Pirota kažu da je nekoliko važnih tema koje bi trebalo ispoštovati, da bi se ispoštovala i prava zaposlenih koji primaju minimalac. Sa Jovanom Jalkovićem iz Veća samostalnih sindikata razgovarala je koleginica Vanja Mijalkov. Danas govorimo o minimalnoj ceni rada. Moj sagovornik je Jovan Mijalković, predsednik Saveza samostalnih sindikata grada Pirota i opština Dimitrovgrad, Babušnica i Bela Palanka. Pregovori o minimalnoj ceni rada trebalo bi da počnu sredinom avgusta i da čujemo šta je ono zašto će se zalagati sindikati. Hvala vam na pozivu da damo jednu iscrpnu informaciju gledalcima televizije Pirot, odnosno svim građanima Pirota, o početku pregovora za minimalnu zaradu. Poznato je, znači po zakonu ovom, da se za minimalac pregovara u terminu, odnosno u razdoblju od 15. augusta i da pregovori budu završeni do 15. septembra. Za razliku od ranijih godina, sada se nije unapred najavljivalo koliko će biti minimalna zarada, tek sada se o tome priča. Međutim, predsedništvo Saveza samostalnih sindikata Srbije je održalo sednicu 24. jula, gde su u šest tačaka zauzeti stavovi o platformi, tako da kažem, pregovora. Ono što je važno i što svake godine ističemo jeste da se Pirotski savez zalaže za to da pregovori budu dva puta godišnje. Tako je. To je isto obuhvaćeno u ovih šest tačaka. Konkretno, evo šta je sad dogovoreno na predsedništvu, ja ću da pročitam da ne bi sad prepričavao. Kaže, pod jedan, da se vode istinski pregovori uz uvažavanje argumenata i sagledavanje činjenica. Znači, pregovori mora da budu oni validni, pravi pregovori, a ne samo da bude forma i da na kraju Vlada Republike Srbije direktivom da ovaj visinu minimalca za 2025. godinu. Drugo, da se poštuje zakon i svi parametri za utvrđivanje njene visine. Znači, mora se sagleda sve. I rast inflacije, i rast bruto društvenog proizvoda, i profit velikih i malih preduzeća i tako dalje. Treće, da minimalna zarada pokriva osnovne troškove života. Tako da kažem, jedino se u Srbiji izračunava minimalna
potrošačka korpa. Potrošačka korpa je potrošačka korpa i ona iznosi 103.000 dinara da bi vi danas živjeli komotno, da bi jedna porodica živjela komotno. Dakle, potrošačka korpa ne prati onaj minimalac, odnosno minimalnu cenu rada koja bi trebala da bude zagarantovana zakonom. Potrošačka korpa, vidite, ona je 103.000, a ona minimalna koja se jedino u Srbiji računava 53.000 dinara i čak ni ona ne pokriva minimalnu zaradu koja se kreće u zavisnosti od broja radnih dana u mesecu od 43.000 do skoro 50.000, ali to nije dovoljno. I treba da se prestane sa tom praksom da se mi osvrćemo na tu minimalnu potrošačku korpu, nego na onu pravu koja je preko 100.000 i koja iznosi više od proseka u Republici Srbiji. Prosek u Republici Srbiji je bio 100.000 dinara, ta potrošačka korpa je 103. To je za mesec maj. Za mesec maj u Pirotu je 90.000 bio prosek zarada. Dobro, to smo imali one dane koji su, jel tako, po zakonu koji se plaćaju dodatno ukoliko je to rešenjem, jel tako, i poslodavca i onih radnika donešeno da se plaćaju oni praznici. Pa da, najviše praznici se plaćaju, ali kažem broj plaćenih dana. U proseku, u maju, u Pirotu je bio 90.000. U Babušnici 76, kao i u Dimitrovgradu, a 72.000 bio u Beloj Palanci. Znači, to mora da se ne osvrćemo, kažem, na minimalnu potrošačku korpu, nego na onu pravu. Četvrto, da se kaže što smo i ranije tražili, da se po potrebi pregovara dva puta u toku meseca. I peto, da se poštuje zakon i minimalna cena da se isplaćuje u ograničenom trajanju. Šta znači u ograničenom trajanju? Minimalna zarada je predviđena da se isplaćuje najduže 6 meseci ako preduzeću poslovanje ne ide povoljno, ne ide kako treba, a ne da se minimalna zarada isplaćuje u nedogled i da je to praksa. Bez saglasnosti sindikata minimalna zarada ne može da se isplaćuje duže od 6 meseci. I ono što je šesto, kaže da se prestane sa praksom ustupaka poslodavcima i dodatno umanjuje visina uplate socijalnih doprinosa na teret poslodavca. Znači, koliko bi to zapravo opteretilo same poslodavce? Ovako, poslodavci imaju obavezu da uplaćuju onako onoliko koliko treba. Ako država to umanjuje, to se odražava na visinu penzije kasnije kada radnik zaposlen ode u penziju. Ako mu se manje uplaćuju ta socijalna davanja i doprinosi, on će automatski primati manju penziju. Znači, država na taj način što poslodavcima daje olakšice, kupuje neki socijalni mir. Mi moramo, pošto težimo ulaskom u Evropsku uniju, treba da se ugledamo kako se to radi u zemljama Evrope. I, kažem, to su te šest tačke koje sindikati traži od socijalnih partnera. A socijalni partneri su, znači, Unija poslodavaca Srbije, reprezentativni sindikati, pored našeg tu je sindikat Nezavisnost i Vlada Republike Srbije. Koliko u Srbiji trenutno ima ljudi koji primaju minimalnu cenu rada? Pa ovako, mi u sindikatu imamo procenu da je to negde oko 300 i više od 300.000 zaposlenih, dok vidim saopštenja državnih organa to umanje. Znači, oni procenjuju da je to negde ispod 100.000, međutim, nije to tako, jer na osnovu informacije sa terena, iz ovih firmi koje rade, mala privreda i ostali, znači uslužne delatnosti, veliki broj naših zaposlenih primaju minimalac, jer jednostavno poslodavci koriste tu toleranciju od strane državnih organa da mogu isplaćivati minimalac u nedogled i to se radi u zadnjih možda 20 godina. I za kraj ovog razgovora samo još da čujemo šta je ono za što se zalažete, kolika bi trebalo da bude minimalna cena rada, počevši, jel tako, od januara 2025. Ukoliko se ne varam, i decembar uvek bude, jel tako, sa tom zaradom. Ovako, procena je, pošto je obećano da će 2027. godine prosečna, odnosno minimalna zarada, treba da bude 650 evra, sad je oko 400 evra, naša procena u naredne dve godine treba da bude povećanje minimalne zarade u proseku 18%. To je procena sindikata, možda ćemo mi to i tražiti, ali još uvek nije doneta konačna odluka. Ali ako je onako kao što nam je, kako se to nama prezentuje, da kažem, do 2027. bude 650 evra, znači ove dve godine, 25. i 26. po 18%. To je koliko bruto?
Pa koliko li bi to iznosilo? Da. Pa ovako 271 dinar trenutna cena rada, dodajte 18%, znači treba da se poveća nekih dobrih 45-50 dinara, znači po radnom satu ako je to 18%. I onda da bi se to dostiglo, morat će tako da se i radi, ako ne bude ono obećanje ludom radovanje i tako to. Dakle, niste sigurni da će biti nekog realnog povećanja? Pa, ako se sagleda sve ovo što mi tražimo i da se realno pregovara, može da bude, ali do sada se samo jednom desilo da se poslodavci i sindikati dogovore i da bude povećanje onako kako je bio dogovor. U većini slučajeva uvek Vlada Republike Srbije je ta koja svojim, kažem, stavom donese odluku koliko će biti povećanje cene rada. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama. Posle regionalne deponije Pirot solarnu elektranu dobit će i javno preduzeće vodovod i kanalizacija. Solarna elektrana snage 150 kW bit će instalirana na crpnoj stanici u Berilovcu. Na crpnoj stanici u Berilovcu uskoro počinju radovi na izgradnji solarne elektrane snage 150 kW. Projekat je podržalo Ministarstvo rudarstva i energetike Vlade Republike Srbije i za njegovu realizaciju obezbedilo sredstvo u iznosu od 13 miliona dinara. Projekat je pomogla i lokalna samouprava. To je solarna elektrana snage 150 kW. Sredstva za tu elektranu u nekih 70% je dalo Ministarstvo energetike u okviru svog budžetskog fonda za energetsku efikasnost. Ostatak sredstava daće gradska uprava. Mi očekujemo da ta elektrana bude završena i puštena u pogon negde do oktobra, do novembra meseca, ako bude, opet kažem, sve kao što smo planirali. I to je samo još jedan korak u celom tom procesu koji gradska uprava sprovodi, opet u saradnji sa građanima i javnim preduzećima, a koja ima za cilj da se u svim objektima, gde to je moguće i gde je to realno, da se ugrade elektrane ili postrojenja koje mogu da koriste solarnu energiju. Izvođač radova za ovaj projekat već je izabran, to je preduzeće MT Comex iz Beograda, koje je gradilo solarnu elektranu i na regionalnoj deponiji Pirot. Direktor javnog preduzeća vodovod i kanalizacija Zora Nikolić očekuje da radovi krenu tokom naredne nedelje. Po projektnoj dokumentaciji, rok za završetak solarne elektrane je novembar ove godine. U akciji Očisti svoj dom, izbaci sve što ti smeta, regionalna deponija Pirot do sada je prikupljena oko 700 kubika kabastog otpada. Iz ovog preduzeća apeluju na građane da se jave njihovom call centru. Na adrese građana izlaze u roku od 24 sata, tako da možete da se oslobodite kabastog otpada kroz ovu akciju koja još traje. Očisti svoj dom i izbaci sve što ti smeta, naziv je akcije koju regionalna deponija Pirot realizuje kao deo projekta Reciklirajmo za Pirot. Cilj je da se građani besplatno reše nepotrebnog kabastog otpada iz svojih domova. Po količinama koje su do sada prikupljene, slobodno može da se kaže da je ova akcija opravdala očekivanja. Izlazimo u roku od 24 sata, prikupljamo sve što im bukvalno smeta, da li je kabasti otpad, staklo, papir, frižider, sve ostalo sem u ovom momentu zeleni otpad i granjevinski otpad. Iskreno da kažem, mi smo od početka akcije do sada negde prikupili okvirno, kažem, oko 210-220 tona. To je u kubicima negde oko 700 kubika, znači to je ogromna količina. Šta to znači? Znači da građani imaju mogućnost da izbace taj otpad, da ga ne bace u Nišavu, da ga ne bace u Bistricu, da ga ne bace pored kontejner, mi preuzimamo to, na kraju mi to selektujemo, odvajamo drvo, papir, karton, ide za RDF gorivo, za cementaru u Paraćini, na kraju da kažem, to što građanima smeta, na kraju ima upotrebnu vrednost i što se uvijek ja ponosim. I sa tom akcijom, da kažem, stvaramo nova zelena radna mesta. Znači, zahvaljujući toj reakciji, zaposlili smo dva radnika koji rade taj posao uspešno i mislim da su građani zadovoljni.
Ivana apeluje na građane Pirota da iskoriste priliku i da se oslobode nepotrebnog otpada. Samo treba da se jave call centru regionalne deponije, a njihova ekipa će na adresu građana stići u roku od 24 sata. Epidemiološka situacija u Pirotskom okrugu procenjuje se kao nesigurna. U maju i junu broj COVID pozitivnih je bio u opadanju, ali se u julu uočava porast i to u posljednjim nedeljama, obaveštavaju Zavoda za javno zdravlje Pirot. Ne registruje se povećanje hospitalizacije obolelih niti pogoršanje kliničkih formi COVID-19. U prethodnih 7 dana od 96 testiranih osoba u okrugu pozitivno je 35. U opštoj bolnici Pirot u prošloj nedelji nije bilo hospitalizovanih, obolelih od COVID-19. Od početka godine u Pirotskom okrugu registrovano je 125 osoba pozitivnih na koronavirus, kažu u zavodu. Narodna biblioteka Pirot od sutra neće raditi sa korisnicima zbog preseljenja celokupnog fonda u novi rekonstruisani prostor u Domu vojske. Zaista značajan trenutak za našu biblioteku, ali i za sve naše sugrađane. Biblioteka se seli u renovirani prostor nekadašnjeg Doma vojske. Pored postojećih prostorija koje smo do sada koristili na prvom spratu, dobit ćemo i dodatne prostorije, tako da će biblioteka sada biti smeštena negde na oko 1000 kvadrata. Ono što je bitno, da već od sutra biblioteka će biti zatvorena za korisnike i još danas svi mogu da pozemlje željeno štivo. Knjižni fond se uveliko pakuje i ja se nadam da će se ovi radovi završiti negde do kraja avgusta, kako bismo već septembra bili otvoreni za javnost i otvoreni za sve naše učenike koji polaze u školu. Pri kraju smo ove emisije, samo da najavim koncert Hora Doma kulture. Filmska muzika će biti na repertoaru 20 sati na maloj sceni ili letnjoj sceni u dvorištu arhiva. Što se sporta tiče, na gradskom stadionu je u toku trening utakmica Radnički Vlasina. Generalnu probu za novo prvenstvo Radnički će imati u subotu u Pirotu sa Jagodinom, 20 sati na gradskom stadionu. A ono što je aktuelno je turnir Tanasko Rajić 2024. turnir u malom fudbalu. Imamo sjajnu saradnju s organizatorima i ja ću reći rezultate pete takmičarske večeri. Iz dana u dan je sve više gledalaca, očekivalo se to. Revijalna utakmica Petlića, klub malog fudbala Pirot 2, ŽFK Radnički 2014 1-0. Konkurencija mlađih juniora, P-Mobil Top Stara signalizacija Put 7-0. Kod starijih juniora, mesna zajednica Barije, Delfini 0-10 3-0. Stari juniori takođe, Šraf Shop Forex 7-0. Kafe bar Mali Princ, Šlep služba Strong 4-1. Seniori grupa A, Green Tepih Centar DMG, Kafe Relax Place 4-0. Seniori u grupi B, Midžur 192, Adelfi 4-1. Satnica za večeras 31. Sve počinju u 20 sati. KMF Pirot 1, Sheffield United, to je revijalna utakmica. U 20.40 Cincin Kladenac, signalizacija Put, to su mlađi juniori. U konkurenciji starijih juniora od 21.20 Crna Elita, Bela Palanka, klub 8, a od 22 Zonex, Šlep služba Strong. Seniorski program počinje u 22.45. Stovarište građevinskog materijala Stojanović La Miami iz Bele Palanke, to je susret grupe B, 22.45. I oko 23.30 kafe Relax Place, FK Tanasko Rajić, to je meč grupe A, tombola, svi prateći sadržaj, mnogo ljudi, eto poziv da
ispratite i taj tradicionalni turnir u malom futbolu Tanas Kraj 2024. Pošto im gledalci, ovo je bila poslednja informacija u današnjem izdanju Hronike na dlanu Pirotskog okruga. Do narednog susreta vas pozdravljam i želim svako dobro. Doviđenje.